Pa jeste, sigurno nam mnogo znači ova pobjeda, mislim da utakmica možda nije bila toliko lepa za oko, ne znam kakve su ove ostale bile, ovom je prvi derbi, ono što je moj neki lični utisak, to je da uopšte nije bila lepa za oko, ali na kraju kraja mislim da će se to i zaboraviti već sutra, važna su ta tri boda, mi smo ta tri boda hteli i mislim da smo možda baš na tu možda želju bili bolji za taj jedan gol, mislim da smo više želeli pobjedu. Pa stvarno ovo je jedan od lepših trenutaka i lepših utakmica što se tiče same atmosfere i ambijenta. Igrao sam stvarno dosta utakmica, međutim ovako nešto stvarno nikada nisam doživeo. I zato sam i hteo da igram, zato sam i baš iz tih razloga i hteo da odigram tu utakmicu. Pa nije bilo sve jedno, sigurno nije bilo sve jedno. Jesam odigrao dosta utakmica, ali igrate derbi i sigurno da nije sve jedno. Osjećao sam neku vrstu tenzije i na dan utakmica i pre utakmica. Mislim da je osjećao i svi koji su igrali mnogo više puta od mene. Tako da je bilo tenzije, ali na kraju krajeva, hvala Bogu, sve se dobro završilo. Pa meni, ne znam, iskreno vam kažem, nešto se ni najbolje ne sjećam cele situacije. Znam samo da je bila lopta u vazduhu, da sam išao. Nisam ni razmišljao da li trebam da udarim glavom ili ne trebam, udario sam je glavom i na kraju, posle se i ne sjećam šta se sve izdešavalo, samo sam vidio u mreži, tako da možda eto i Bog me nagradio tu negde da sam udario tu loptu glavom, iako su mi govorili da izbegam te vazdušne duele, udarac glavom i tako. Pa ja sam znao da mi nećemo sad ući, da ćemo kao sad, da će to biti igra, da će se svi oduševiti. Četiri boda zaostajemo, tenzija, nismo dobili Niš, imali smo toliko prilika da uhvatimo taj priključak, čak i da prestignemo Partizan, nismo to ostvarili i ovo nam je bio posljednji voz. Mislim da bi totalno drugačije igrali da smo mi imali plus četiri, totalno bi drugačije igrali. Tako da osjećalo se to sigurno svima nama, malo ta tenzija i u nekim situacijama nismo bili ni smireni da odigramo nešto, ali kažem, najbitnije je da smo pobedili.